Kada se završe svi praznici i svedu svi računi, druga polovina januara deluje nam najteža što se tiče kućnog budžeta. Naši sugrađani se slažu da je ovo period godine kada najviše trošimo i da najteže prolaze oni sa najmanjim primanjima. Pa ništa, štednja. Mi smo inače snalažljiv narod, tako da, što bi se reklo, ništa nas ne može iznenaditi. Pa ništa, samo dobra organizacija u porodici, da se sredstva novčano ne troše na nepotrebne stvari. Mnogo, zavisi i koliko ima u porodici, ko gde je slavi, ne znam. Zavisi ko kako, koliko ima para, koliko može da priušti sebi, to je. Pa ovaj je mesec baš problematičan što se toga tiče, izdataka. Praznici, onda Nova godina, Božić, pa slava sada, Sveti Jovan i tako dalje. Normalno da jeste malo veći izdatak. Budžet za proslavu Nove godine i Božića razlikuje se u svakoj porodici. Nekada je potrebno i unapred planirati i uklopiti to u kućni budžet. To je teško proceniti. Zavisi od planova, gde se dočekuje, kako se dočekuje. Onaj srednji sloj stanovništva, što se primanja tiče, nekako izgura, ali ovaj sa nižim penzijama, to se malo skromnije radi. 50.000 bi otprilike bila neka, ajde da kažemo, maksimalna gornja cifra, ali sve zavisi. Pa šta znam, dosta je bilo skupo, na primjer, za prvo veče, drugo. Ja sam kući bila. I tako. Ne znam sad za Srpsku Novu godinu, nešto planiram, pa vidjet ću. Osim troškova proslave i praznika, u januaru ne smemo da zaboravimo i da je sezona grejanja. Mada, kako većina kaže, vreme nas je poslužilo u ovom slučaju i nije bilo velikih mrazeva. Ako ništa drugo, onaj nas od ozgo pogledao, pa relativno je za januar neuobičajeno toplo. Skupa su drva, struja jeste dosta poskupela. Mislim, stvarno je težak život za svi, ne samo za mene i za vas. Moje mišljenje je tako. Pa ljudi su se valjda snabdeli pre januara, na jesen. Su bezvedi kod drva, zavisi ko na šta se greje. Dakle, većina njih kaže da ipak jesu veliki troškovi svi ovi praznici, da je nekako porodični budžet zaista preopterećen, ali nekako svi naši sugrađani kažu da uz pravilno raspoređivanje novca, uz malo štednje, nekako može da se sačuva i da se pregura ovaj mesec, a i kažu da nam vreme nekako ide na ruku, što znači da je toplo i da nije neka jaka zima. Sve u svemu, januar jeste mesec kada je potrebno više novca, ali je također i jedan od retkih meseci kada se tokom praznika čitava porodica okupi. Euforija tokom Nove godine i Božića, deljenje poklona i brojni običaji stvaraju uspomene kojih će se svi ukućani sećati.